Ja sam Vanja Nikolić, magistar farmacije i nekada vaš planinar pripravnik. Posle povrede kičme otkrila sam i blagodeti banja. U ovom serijalu potrudit ću se da vam ponovo otkrijem draži banja Srbije i regiona. Vanja se banja, a što ne biste i vi? Dobro poznati puteljci i šumarci, kad god da ste dolazili ovde, sigurno ste se već setili oštrog vazduha i svežine koja čisti dušu i telo. Pogodili ste, idem u specijalnu bolnicu Čigota na Zlatiboru. Na sve strane, a prva pomisao je i odmor. Ali nešto drugačiji, pravi, ovde ne znaju za lenjost i izležavanje. Sedam je sati, odlično sam se naspavala, ali svanuo je novi dan, program počinje i idem na merenje. Rekli su mi da je taj medicinski deo na prvom spratu, a soba 19 je namenjena za merenje. Leči Čigota bolesti metabolizma, štitaste žlezde, lokomotornog sistema. Ipak, nisam ovde došla samo po lek, nego i da sačuvam zdravlje. Lekcija broj 1. Pravilna ishrana. Učim je zajedno sa stručnjacima. Za svaku damu je ovo malo neprijatna situacija, tako da vam ne obećavam uopšte da ćete videti podatke. Dobro jutro. Ja sam Vanja. Ja sam Milja. Dobrodošli na Čigota program. Čuli smo se, zakazala sam. Danas počinje, je li tako, merenje? Jeste, počinje. Sada ćemo uraditi ovde merenje i EKG. Dobro. Posle toga idete u laboratoriju da izvadite krv, klasična biohemija i urin. I posle toga ćemo vam zakazati pregled kod lekara koji će na osnovu pregleda vama odrediti grupu za fizičke aktivnosti. Kod nas postoje tri grupe, pa na osnovu pregleda lekar određuje grupu. Da. Dobro. Znači sada... Samo mi recite, jeste bili ranije kod nas? Nisam. Sada ćemo da se izmerimo. Sada smo završili sa merenjem EKG-em i sledeći korak je da idemo u laboratoriju. Hoćemo li zajedno do laboratorija? Hoćemo zajedno do laboratorija. Četiri sata pre vađenja krvi, ne bavite se napunom fizičkom aktivnošću. Knjiga utisaka je meni uvek interesantna dok čekam da mi izvade krv, baš da vidim šta se piše ovde. E, jako su ljubazne sestre i dobri. Ljubazna sam na nivou. Stanica Marijanović iz Nove Varoši. Dakle, svi utisci su izuzetno pozitivni. Znači,
Ne volim da vadim krv, ali što se mora nije teško, a ovo je izuzetno korisno, tako da sad dakle radimo koje analize? Vi u okviru programa Čigota koji ste uplatili imate analize određene koje se rade, to su krvna slika, sedimentacija, glukoza, kompletan lipidni status, mokraćna kiselina, urea i kreatinin. Ukoliko je još nešto potrebno od analiza može da se doda, to ne ulazi u program, ali možete da doplatite te analize ili kad odete na pregled kod lekara, ukoliko bude nešto potrebno da se doda, to možemo da dodamo iz iste krvi, ukoliko lekar traži nešto specifično na osnovu pregleda. A ovo su osnovne koje ulaze, koje vam svakako ulaze u program. Završili smo i to. Jedna čekam taj specijalni doručak. Opet pogled luta i nastavio bi tako da nije prve lekcije. Umereno i istrajno. Švedski sto je savršen, ali nije to ono što mene danas čeka. Pošto sam na ovom Čigotinom programu, mene čeka kačamak od žutog brašna. Skroz je ukusno. Jednostavno bi ovo trebalo da bude način života. Da naučimo da jedemo male porcije, da to bude nešto dijetalno, da se ne odričemo ničega, a opet da vodimo računa o svom zdravlju. Preporučeno, grupa 2, pošto pretpostavljam da imaš dobru kondiciju. Imam. I dijeta 1 ako želiš. Ako ne želiš, da malo skinem. Ideš na normalno ishranu. Dobro, znači... Ali zaista, volim svakog da pitam, zato što ima ljudi koji kažu ne, ja hoću da se malo oporavim, da se fizički toniziram i neću dijetu. Ja hoću dijetu, znači 1200 kalorija, to je to. To je to. Ovdje ne samo da se izgube kilogrami, to je estetski efekat sigurno i zdravstveni, ali mnogo više dobrih stvari i benefita ima i za kardiovaskularni, za respiratorni sistem i za odmor celokupnog organizma u ovo stresno vreme u kojem živimo. Mada oporavimo dušu. Eto, to je to. Hvala vam, doktore. Hvala vam. Obavezno je i vežbanje u bazenu i jedva čekam da uđem u bazen. Sljedeća lekcija – fizička aktivnost. Sad mogu do mile volje da ostanem u bazenu još kad bi bilo lako hodati po vodi. Biće mnogo lakše u društvu. Ana min Imarat, min Abu Dhabi. وهذه سادس زيارة لي في صربيا وأنا الحمد لله ممتن لهذا المكان مكان جيد جدا وأنصح الجميع للحضور إلى هذا المكان شكرا Jednostavno vas pokrenu i inspirišu da živite kvalitetnije i da se uvek restartujete. Uvek dođete srećnije odavde i sve što ste ovde dali, uzeli ste od apoteke. Pa super, ovde je dobar bazin, volim se kupati, znam plivati, tako. Dobro, rekao si mi kako ono, malo mi opširnije, kako si rekao, gde je sve organizovano, kako si on, šta se pa da. Pa najviše mi se sviđa bazen i tamo kad idemo gore u stepence na te vrine, tamo igramo se između dvije vatre. Koliko vas ima u grupi? Pa 21.
pismo nekog druga ili ste malo... Pa, našao sam drugare i sad se zabavljamo i tako. Dobro, ovaj, kako je hrana? Pa dobra je hrana, sve pojedem i najviše volim onu salatu. Dobro, ovaj, hoćeš li ponovo da dođeš ovaj? Šta ćeš reći drugarima i kako, ovaj, kako si probao vreme? Pa rečim da sam lijepo proveo vrijeme, super mi je bilo i eto tako. Sviđa li ti se Zlatibor inače? Da, sviđa mi se. Milica Cvijović, nutricionista, dijetetičar. Milice, evo, lekar je vama poslao moj nalaz. Tako je. I šta je to što ste vi odlučili da je moj program? Lekar je već odredio vama dijetu, odnosno kalorijsku vrednost i odredio vam grupu za aktivnosti. I koja sam grupa? Vi ste prva grupa i ići ćemo sa nekom dijetom od 1200 kalorija, to je kod nas čuvena dijeta 1. Da kažem da postoji dijeta 2 i dijeta 3 sa nešto jačom kalorijskom vrednošću, dijeta 2400, dijeta 3600 kalorija, ali lekar proceni kome je potrebno ta neka jača kalorijska vrednost. Znači, vi dakle, unosite 1200 za ceo dan. Za ceo dan, pa nije to mnogo. To je... Pa to je restriktivna dijeta, ali sa očuvanom hranljivom vrednošću. Znači, unosite sve grupe namirnica, raspoređeno 5 obroka, što je jako bitno. Poštujemo satnicu obroka, doručak je u 8, užina u 11, ručak u 14, užina u 17 i večera u 20 časova. Dobro, znači 1200 kalorija je moja tako presuda, je. Tako na tome se moram na ovom programu pominovati. To je dijeta 1, 1200 kalorija, ali vidjet ćete, nećete biti gladni ako jedete 5 puta dnevno. Ovdje imam i neku anketu. Anketu za ishranu, tako je. Vi svaki dan anketirate, odnosno birate danas za sutra šta želite da jedete. U ponudi imate 2 jela za doručak, 3 jela za ručak i 2 jela za večeru. Sve je uklopljeno kalorijski. Za ručak imate mogućnost da birate svaki dan ili piletina, ili junetina, ili riba. Tako da po volji, po želji u kombinaciji naravno sa svežom salatom, sa čorbom. Dakle, da zaključim, dijetalna ishrana uopšte nije monotona ishrana i veoma je ukusna. Tako je. Kad je dobro izbalansirana i kad je, što kažu, urađen jelovnik od strane nekog stručnog lica i kad se jedu sve grupe namirnica kad su zastupljene, uopšte ne mora biti monotona i što je najbitnije, neće štetiti vašem zdravlju. Neće štetiti našem zdravlju, a obećali ste da neću biti gladna i da ću gubiti tako kilograme. Tako je, jer jedete na svaka 3 sata, nećete biti gladni sigurno. Da. Dobila sam svoj jelovnik, ali vi ga možete izabrati. Šta vam srce želi? Gurmanska, vegetarijanska, posna, sva hrana je na raspolaganju. Omiljene tortice, sarmice, slaninice. Znam šta će mi dati dodatni podstreh. Odoh u wellness program. Neću povratiti ranu mladost, ali ću steći dodatno samopouzdanje. U okviru Čigota programa mi je dostupan samo bazen, ali kad već postoji wellness, šteta je to ne iskoristiti, a jedna masaža mi je neophodna. Zdravo, Milice. Dobro jutro, dobrodošli. Zakazala sam već kod vas Jeste. Masažu. Jeste. Dobre. Ovako, ja ću vam dati bade mantil i papuče i krenut ćete sa mnom u prostoriju gdje radimo masaž. Ok, ajmo. Izvolite. Paži. Ovdje ćemo. Thank you.
ne mogu da vam opišem koliko mi je prijala masaža, ali da budem iskrena, kada sam videla Milicu onako sitnu i nežnu, nije mi to obećavalo da ima jake ruke i da će da bude ova masaža za pravu desetku. Još sam u ovom njihovom beauty programu zakazala i pedikir. Ajmo! Na jednom mestu i medicinski program, Čigota program i ovaj beauty program za 7 dana koliko sam rešila da budem ovde, da se potpuno resetujem i da odlučim verovatno da dođem na još 15 dana kako bi svoju liniju dovela do savršenstva. Odmor za dušu i telo. Lakše prolazi, a kada vidim prijateljska lica, ništa mi više nije potrebno. U Čigota programu vam je obavezna šetnja 2 puta dnevno. Vreme je za teške lekcije. U Čigotu dolazimo i po nadu šta god da nas zadesi. Najstariji program na Balkanu za lečenje bolesti metabolizma i štitaste žlezde ovde postoji od 1964. godine. Da kažem, ovo je prvi u zemlji, ovaj uređaj SPECT-CT koji je instaliran kod nas. Znači, prvi u Srbiji, 2018. je instaliran. Prvenstveno smo naručili taj, da kažem, uređaj zbog pacijenata koji se operišu, koji imaju tumore. Mi ih snimamo ovim aparatom i onda tačno vidimo gde su eventualne metastaze, ostaci tkiva, gde se to nalazi u organizmu, da bi dalje nakon toga mogli da odlučimo o vidu daljeg lečenja. Da li će to biti opet reoperacija ili davanje opet joda ili da kažemo vi ste primili jednu dozu i sasvim vam je dovoljno da konačno lečenje. Znači uz operaciju i primjenu ablativne, te takozvane doze, joda, vi ste izlečeni. Znači da. Mogu se još lečiti u nuklearnoj medicini razni tumori, mada je to više sada za neke države koje su ovako finansijski jače, tumori, na primjer, limfomi, onda neuroendokrini tumori. Dakle, to se sada radi mjestu, na zapadu, tako, u zemljama koje su jače, ali počinje kod nas, da dolazi, jeste, ali, kažem, ta nuklearna medicina se sve više razvija u tom terapijskom smislu. Za sve ovde imam stručnu pomoć. Profesora, primarijusa, specijalista, dobro obučenog medicinskog osoblja. I kada sam malo pregovorila o prevenciji, ne prva lekcija, nego pra početak svega je sticanje pravilnih navika u detinjstvu. Zato imamo i Čigoticu, zdravstveni program za svu decu koja žele da se oslobode viška kilograma i žive zdravo. Specijalna bolnica Čigota ima i deo fizikalne medicine, a meni je doktor preporučio limfnu drenažu. I sad su me upakovali u ove neke pantalone koje deluju kao one ribarske dugačke čizme. Ana, šta je u stvari limfna drenaža? Limfna drenaža je medicinski tretman koji služi za poboljšanje limfne cirkulacije. Tretman traje pola sata. Bezbolan je i prijatan za pacijenta. To ću sad i da probam, nego mene interesuje da li sam ja dobro shvatila da ovo može da se koristi kod lečenja celulita. Tako je, može da se koristi u okviru anticelulit programa u kombinaciji sa masažom bodyline tretmana. Dobro, pa da probamo. We'll be right back.
sada osjećam kako mi ove čizme stežu, da ih nazovem čizme, stežu stopala. A polako se prebacuje i na listu. Program je savršeno osmišljen, tako da djeca imaju sve. Ujutru je, naravno, svaki dan programiranje. Imaju, znači, sve od doručka, zatim i šetnjica, posle raznorazne radionice sa psihologom ili prave sa nutricionistom prave zdrave obroke, ponešto, naravno, i nauče. Zatim imamo šetnjice dva puta dnevno, prije podne i predveče. Onda imaju igraonice, odnosno rade ili vježbe u teretani ili smo na terenu okruženi prirodom, zeleninom i zaista djeca uživaju, sva djeca. I bitno da napomenem da su to djeca od 9 godina, mislim moj sin je trenutno najmlađi, od 9 godina čak imate djecu do 18 godina, mislim djecu, omladinu. Tako da smo zaista prezadovoljni. Zlatibor je prava vazdušna banja. Kada čujem reč čigota, zato što planinarim, sada me asocira na jedan od vrhova Zlatibora. Ali generalno, čigota nas uvek podsjeti na mršavljenje i na program koji je još od 90. godina prošlog veka poznat ne samo u Srbiji, već širom Evrope. Naši gosti su ovde uvek u društvu, u dobrom društvu, sa ljudima koji imaju slične, da kažemo, probleme kao i oni. To je razlog zašto se oni vraćaju. Naravno, bilo bi idealno pridržavati se i programa, i jelovnika, i kod kuće svakodnevno, jer to je recept onako za jedan zdrav, pravi zdrav život. Znam da nije popularno govoriti o cenama, ali volim gledaoce da uvek informišem i o tom segmentu, pa koje su cene? Dakle, cene su u različitom rasponu, u zavisnosti od toga da li je to 7 dana, da li je 14 dana, da li je 3 nedelje, da li ste naš stari gost, jer boravkom ovde više puta ostvarujete pravo i na određene popuste. Postoje i akcije tokom godine na sajmu turizma i slično. Mi na društvenim mrežama, na našem sajtu oglašavamo i te akcije. Tako da, ali evo da kažemo, dakle, jedan čigota dan koji ste vi danas prošli sa nama ovde, dakle, bez popusta, koji podrazumeva, jeli, i noćenje u našem hotelu, ishranu, merenja, konsultacije sa nutricionistom, specijalistom, vežbe u bazenu, vežbe u fiskulturnoj sali. Dakle, nekoliko ljudi je uključeno u taj vaš dan. Cena bez ikakvih popusta jeste 6.850 dinara. Kada uzmemo sve to u obzir, mislimo da je ta cena krajnje pristupačna. Hvala, Darko. Da vas ne zbuni njegova monografija 50 godina čigote, posvećena je najstarijem programu za štitastu žlezdu i prevenciju i lečenje bolesti metabolizma. Zlatibor je bio ispred svog vremena. 1989. godine su otvoreni i drugi programi za rehabilitaciju, a na početku novog veka i čigotica, koja ima odlične rezultate. Sve dobro i blagotvorno što jesmo i nismo rekli o čigoti, potvrđuju gosti koji se stalno vraćaju. Ja sam odlučila da živim ovdje. Nedavno sam se preselila, kupila stan, promenila mesto prebivališta i nastavila da živim ovdje. I kažu, ovo je tako, kako ste ono lepo rekli, vi niste udate, tako? Pa ja sam bila davno udata, a sada, kažem, kada me pitaju da li sam se ponovo udala, pošto je prošlo mnogo godina, ja kažem da jesam, pa kao za koga? Kažem, pa za Zlatibor, za čigotu. I zaista ovdje je raj na zemlji. Posle boravka na Zlatiboru, svi smo kao mladoženje i neveste. Ostaćemo takvi ako ne zaboravimo sve one lekcije. 2, 3, 4. Došlo vreme i za vežbe. Prošla sam medicinski. 4.
fizikalni deo, bazen, beauty program i sa svima sam potpuno oduševljena. Ipak, najjači utisak su mi ljudi. Pozdravljam vas sa Čigote i da se vidimo u nekoj od banja. Voli vas vaša banja. 7.